U nastavku jutra pričat ću vam neke kulinarske bajke. 7. marta kao nagovještaj nove energije izašla iz štampe knjiga pod ovim nazivom. Dobro ste čuli, kulinarske bajke, a kao projekat preduzeća za vježbe Kotorske gimnazije. Na Skype-u imamo Bogdana Krsmanovića, profesora Akademije za kulinarstvo i menadžment i kažemo mu dobro jutro. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Zdravo mi bili. Vi ste bili neko ko je pomagao curama. Jelena i Tamara su u pitanju. One su glavni su krivci, da tako kažemo. Učenice Kotorske gimnazije, mislio sam da i njih čujemo, ali su nam se izgleda ovoga jutra uspavale. A mladosti je sve unaprijed oprošteno, tako da ćemo ja i vi reći sve to što treba. Vi ste im bili mentor. Pa upravo tako, rodila se jedna lepa ideja, moram da kažem, pošto sam ja jako dugo u struci, jako sam se obradovao tome, ali sam bio, moram da vam kažem, i malo skeptičan. To je jedan veliki projekat, jedna velika odgovornost, ali sa druge strane sam imao jako dobre saradnike. I moram prvo da se zahvalim gospodinu Božu Peroviću što je podržao projekat do kraja, jer nažalost smo u toku projekta izgubili gospodina profesora Toma Dragojevića, koji je bio jedan izvanredan čovjek, moj veliki prijatelj, koji mi je pozvao da ja pomognem u ovom projektu, da to odradimo do kraja. I zaista sva zahvalnost i devojkama gimnaziji Kotorskoj, gospodinu direktoru Božu, što smo mi uspjeli to da dovedemo do kraja i eto da sačuvamo sećanje na velikog profesora, a opet da imamo jednu lijepu knjigu koja je zaista urađena onako od srca, sa velikom ljubavlju, i svi moji saradnici, posebno ove dve devojke, su bile izvanredne, tako da mogu da kažem zaista da sam presrećan i svaki kuvar ima tu veliku želju ili da otvori svoj restoran ili da napiše knjigu. Ja nisam pisao ovu knjigu, ali sam bio mentor, znači neko koji je brinuo o tome kako će knjiga da izgleda, kako će sva jela da se složi i koja će jela da budu u toj knjizi. Na čitavih 165 strana je. Šta sve možemo naći u njoj i kako ste nasložili sva ta jela? Znamo da je kuhinja tog podneblja izuzetno specifična i bogata. Da vam kažem iskreno, ja sam se trudio da obuhvatimo sve otprilike što nudi Crna Gora. Znate sami, Crna Gora je podeljena u 3 regije, imamo tu severnu, srednju i ovu našu primorsku ovdje. Međutim, nismo se bazirali samo na to. Uhvatili smo i neka jela što su prisutna u našim restoranima, što naše domaćice vole da spremaju. Tako da kad smo radili slaganje, obično se ide kao što to bude jelovnik u restoranu. Počne se recimo od tih hladnih predjela, pa onda, supa čorbi, potaža, također toplih predjela, glavnih jela, rižota, pašte, obrok salata, gotovih jela i na kraju dezerata. Mislim da smo zaista napravili jednu fantastičnu knjigu, zato što knjiga može da služi ne samo profesionalcima, nego i domaćicama, a opet kad saberete sve skupa utiske koje smo mi imali i ono sve što smo uspjeli da obuhvatimo, zaista jedan izvanredan projekat i mislim da će to zavrediti da se nađe u tržištu i da se nađe u biblioteci svakog profesionalca i dobre domaćice. Čitavih 190 recepata. Šta je to što biste izdvojili, a specifično je baš za Kotor ili za tu bokešku na daleko čuvenu kužinu? A da vam kažem, šta mogu da izdvojim osim ono što je lepo i karakteristično za Kotor? To su ti plodovi mora, to su jako lepe ribe, to su paste, obrok salate i mislim da je to nešto što karakteriše čitavu ovu našu regiju. Mi znamo otprilike kakva je naša flora i fauna, imamo čisto more, imamo dosta kvalitetne ribe, imamo dosta kvalitetnih plodova i šteta je to ne staviti i ne sačuvati. Ja sam radio projekat ispred Udruženja šefova kuhinje zajedno sa 10 mojih eminentnih kolega i već smo doživjeli drugo izdanje tog kulara koji se zove Ukusi Crne Gore, a ovo je sada nešto otprilike drugi neki projekt gdje sam ja bio jedan od glavnih nosilaca ili učesnika, tako da u suštini treći projekat će biti moja knjiga gdje ću ja obraditi sve one recepte koje sam ja voleo da radim i recepte koji su obeležili moju karijeru.
Vaše pitanje je odlično. Kotor je jedna oaza prepoznata ne samo u Crnoj Gori, nego i u Evropi po svojoj kulturi. A ono što Kotor ima, to su ta jela koja moraju da se sačuvaju i jednostavno ja sam se trudio da sve to nekako, ono što sam pratio kroz svoju karijeru, stavimo u kuvarsku bajku i jednostavno mislim da će sve to ostati zabeleženo za jedan duži vremenski period. O ovoj knjizi o kojoj konkretno pričamo, rekli smo da ima puno recepata. Koliko su oni primjenjivi u dijelu vaše struke? Znamo da vodite kuhinje vodećih restorana kada je Crna Gora u pitanju. A da vam kažem, ono sve što smo stavili u kuvarsku bajku je primenjivo. Ja sam zato i bio tu da jednostavno dam svoje stručno mišljenje šta je to otprilike što mi možemo da stavimo i prateći ovo što ste malo pre rekli, rad svih eminentnih restorana što se tiče čitave Crne Gore, ja sam se trudio da sve to bude primenljivo. Ne mogu sada da kažem da desertni neka možda predjela koja sve to možda malo laganije u odnosu na jela koje smo radili, ali činjenica sve je provereno, sve je tačno, sve smo onako propratili, ja i moje koleginice, saradnice, da ih nazovem koleginice, jer raditi na knjizi je vrlo ozbiljna jedna stvar, tako da u suštini svako ko hoće nešto da radi može slobodno da se osloni na recepturu, možda negde gde otprilike mere nekako pobegnu nekome pa neće izaći efekat kako treba, ali u suštini ako se bude držao redosleda rada, svako će dobiti efekat onaj koji smo mi hteli u suštini da budu recepti potpuno tačni i provereni. Recite mi za kraj razgovora, da li Jelena i Tamara znaju da kuvaju, da spremaju i koliko tih jela bi znale da nam naprave? Pa sad da vam kažem, nisam baš siguran da znaju puno toga da naprave, ali sam video da je njihovo znanje jako veliko, ali što je jako bitan moment, to je da je njihov trud bio izvanredan, da su imale masu pitanja, da smo se mi, ako se ne vidimo recimo tokom jedne nedelje, čuli se više puta, konsultovali se zajedno, posebno kad smo radili taj prelom i pripremu knjige i kad smo radili, uklapanje tih recepata, da to sve bude onako propraćeno kako treba, maksimalno profesionalno, ali iz dana u dan su bivale sve bolje i bolje. I jako sam se radovao njihovim entuzijazmom, jako sam se radovao tome što su one zaista shvatile ozbiljnost projekta i trudile su se da svaki naziv nauče, da me pitaju šta to znači, kako se šta obrađuje termički, mehanički, šta se sa čim slaže, kako šta ide i jednostavno ja se uopšte ne stidim ovoga što smo mi radili. Kažem vam da sam presrećan i zbog profesora Toba, i zbog gimnazije, i zbog sebe samoga kao jednog profesionalca kuvara, a također posebno normalno zbog svih onih ljudi koji će, nadam se, uzeti knjigu i opet da se vratim na ono malo pre što smo rekli, knjiga ima jako simboličnu cenu, negde od nekih 5 eura, tako da mislim da zavređuje da je svako kupi, to je cena malo skuplja od nekih novina. Tako da u suštini ima mnogo toga da se nauči, ima mnogo toga da se pročita i jako ću biti srećan ako knjiga doživi ne samo ovo izdanje nego mnoga druga, a ja ću se truditi da je promovišem na što bolji način, da je svi kupe i da ih imaju u svojim bibliotekama, a posebno ću se radovati ako nađem u pojedinim restoranima recept iz knjige koju smo mi obradili. Svaka vam čast što ste pomogli mladim ljudima, što je nažalost rijedak slučaj u posljednje vrijeme. Ove dvije cure imale su sjajnu ideju vodilju, to sam negdje pročitao, kaže da kuća ponovo miriše i da ima dušu. Upravo to je jedna sjajna ideja. Pozdrav i za vas, pozdrav i za njih dvije, a vi koji ste zainteresovani, pročačkajte tamo na Instagramu i čuli ste koja je cijena, možete da poručite da imate jednu od 500 odštampanih, a bit će, ako Bog da, uskoro odštampano još 500, da kažemo za početak života ove knjige. Hvala vam još jednom. Hvala i vama na pozivu, hvala puno.